Vreme je da vas i ove nedelje. Ekipa koja brine o vašem zdravlju pozdravi, poželi srdečan pozdrav, dobrodošlicu ovog lepog e, nedeljnog pa popodneva i prepodneva, zavisi kada nas gledate u kom terminu, i to posljednjeg dana meseca marta 2019. godine. Ja sam Nemanja Velikić i naravno bit ću vaš domaćin i tokom današnjeg izdanja emisije. Govorit ćemo o svim aktualnostima koje su obeležile sedmicu za nama. Govorit ćemo danas o jednoj zaista specifičnoj temi koji se malo govori u javnosti, a mi smatramo da zaslužujete kako dosta medijskog i prostora, a i vremena za ovu temu da ne dužimo mnogo na početku, sasvim je ovo bilo dovoljno. Krećemo sa zdravstvenim vestima. Detaljna analiza zakonodavnih i stručnih aspekata jedne VTO procedure, iskustvo parova koji su u borbi za bebu već godinama, kao i predavanja inostranih eminentnih stručnjaka u oblasti reproduktivne medicine, obeležili su konferenciju Evropa u Srbiji, IVF, čiji je domaćin i organizator Udruženje pacijenata Šansa za roditeljstvo, a u okviru koje je i otvoren Evropski skup posvećen van telesnoj oplodnji, organizaciji evropskog udruženja Fertility Europe. Udruženje parova Srbije u borbi za potomstvo je inače dobrovoljna, nevladina, neprofitna organizacija nastala kao podrška parovima koji se bore sa sterilitetom u Srbiji. Mi sad imamo tri pokušaja van telesne oplodnje od trošku fonda, trenutno, i imamo mogućnost zamrzavanja i odmrzavanja embriona i parovi koji su dobili jedno deti iz van telesne oplodnje mogu da idu na još dva postupka van telesne oplodnje. Znači, naša ideja je da postoji još jedan postupak, tačno četvrti. Pravilnik sam pomenula iz razloga zašto imamo zakon koji reguliše proceduru van telesne oplodnje i donaciju, međutim, nemamo pravilnike i zato i ne možemo da radimo proceduru donacije u Srbiji. Kad budu bili gotovi, gotovi pravilnici, onda će moći u Srbiji da se radi donacija reprodukt Prema zvaničnim podacima oko 25 miliona ljudi ima problem sa plodnošću u Evropi i svaki šesti par u Srbiji ima problem sa plodnošću. Grad Beograd vodi odgovornu politiku, demografsku, u skladu sa politikom koju vodi vlada Republike Srbije. Ceo život me prati ta, ta epitet prve bebeze, prve u suštini, a, a, ja se... <laughs> kažem, ne osjećam ništa sad da sam ja nešto poseban ili specijalan, ali, znači, ka, kao što kažem, nosim se sa tim epitetom a, uh, bebe iz to je znači. Sada ono o čemu se dosta govorilo u sedmici za nama, predlozi zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju. Krovni su zakoni koji će doprineti da zdravstveni sistem bude kvalitetni i jednako dostupan, a kao značajne novine navedeni su i, na primjer, redovan screening pregled, ali je bolovanje od 100% za roditelje teško obolove dece. Roditelji čija deca boluju od malignih, redkih, metaboličkih ili hroničnih obolenja od sada će moći da ih neguju do izlečenja ili punoletstva uz nadoknadu od 100%. To je jedna od novina predloga zakona o zdravstvenom osiguranju. Ono što bi istakao kao najvažnije jeste upravo predlog da roditelji koji imaju bolesnu decu, provedu praktično do izlečenja, odnosno do njihove navršene 18. godine uz tu bolesnu decu, uz finansijsku nadohnadu od 100%, a podsjetiću vas, da, finansijska nadohnada je do sada iznosila 65% njihovih ličnih primanja. Više neće biti komisijskih kontrola, već izabrani lekar pacijentu može da propiše do dva meseca bolovanja. Sa druge strane, u cilju da se podstakne svesto značaju prevencije, zakon predviđa sankcije za one koji neopravdano izostanu sa preventivnih pregleda. Kod naših sugrađana koji se ne, ne odazovu na tri poziva za screening program i da ta tri praktično poziva adekvatno ne opravdaju. u tom slučaju, ukoliko bi oboleli od neke od malignih bolesti, predviđeni skriningom znači morali bi učestvovati sa refundacijom od 35%. A kada je reč o samom zdravstvenom osiguranju, predlog zakona predviđa i šira prava osiguranika. Prema sadašnjem zakonu, oni koji nemaju overenu zdravstvenu knjižicu imaju pravo samo na hitnu medicinsku pomoć. Međutim, nacrtom novog zakona lečenje bez overene zdravstvene knjižice biće prošireno na palijativno zbrinjavanje, obaveznu vakcinaciju i imunizaciju kao i na skrining preglede. Za televiziju Pink Nikolina Berga. 19. ROSA Festival zdravlja pod sloganom Misli brže i delu i preventivno održanje u Domu vojske u Beogradu. Naravno, naša ekipa bila je na licu mesta. Na dvodnevnom prolećnom festivalu zdravlja građani mogu da se posavetuju sa stručnjacima, provere pritisak, šećer u krvi, dioptriju, sluh, kao i da se testiraju da li su u riziku da obole od demencije, depresije ili ankcioznosti. Mogu da ukažu na nešto, nešto ne sumljate, ne osjećate ništa. Došla sam samo da iskontrolišem sluh i da vidim kako je stanje. Idemo brže, nema toliko čekanja, nema, to, nema zakazivanja. A ovo sam tela samo da vidim anketu šta će da mi kažu da li sam u demenciji ili nisam u demenciji. Lekari ističu da je tokom prvog dana festivala pregledan veliki broj pacijenata. Nismo očekivali ovoliko interesovanja. Uglavnom su ljudi srednjih, starijih godina koji su se ispitivali i oštećenja sluha su u nivou srednje teškog, lakog do srednje teškog oštećenja sluha. Kao što možete da vidite da je uglavnom starija populacija pacijenata, znači penzioneri, oni uglavnom dolaze sa pitanjima u vezi za demenciju s obzirom da do ta populacija mi im radimo određeni screening testove na demenciju i da kažem kroz razgovor ih upućujemo kome bi dalje mogli da se javi ukoliko otkrijemo da su u nekom početnom stadijumu. Posetiocima festivala nije potrebna zdravstvena knjižica za festival zdravlja, a pored preventivnih pregleda mogu da probaju zdrave proizvode i napitke. Mnogo saveta o iskrani, internisti, kardiolozi, neurolozi, znači veliki broj specijalista je prisutan danas i sutra ovde na festivalu koji će odgovarati na sve pitanja naših sugrađana. U okviru festivala organizovane su tribine i predavanja na razne teme kao iz oblasti prevencije karcinoma, a ulaz za sve posetioce je besplatan. E, a u nastavku da se malo i pohvalimo. Naime, posle 210. znanja emisije Infoklinika, vreme je da malo opipamo puls i uđemo među vas, naše dragi prijatelje i gledaoce. Povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja u nedelju 7. aprila od 17. časova u atriumu Big Fashion Shopping Centra na Karaburmi bit će organizovano predavanje i edukativni panel na temu alergije kako ih sprečiti i lečiti na kome će se pojaviti doktorka profesor Tatjana Radosavljević, ona je pulmolog, i doktor Veroslava Stanković, nutricionista. Sve to, naravno, u organizaciji Big Fashiona i vaše emisije Infoklinika. Ovome će više reče biti i na kraju emisije. Centralna tema današnjeg izdanja emisije Infoklinika. Život osoba sa autizmom u Srbiji ispunjen je mnogim i pitanjima i problemima. Još je teže onima koji ne žive u velikim gradovima. U Srbiji ne postoji nacionalni registar osoba sa autizmom. O ovoj temi i o funkcionisanju centra koji se bavi rehabilitacijom, omogućavanjem lakšeg svakodnevnog života osoba sa ovim vrstom poremećaja, Danas razgovaram sa doktorkom Ljeljanom Avramović. Ona je inače psihijatar, ali i direktor Zavoda za, za psihofiziološke poremeće i govornu o patologiju. Želim vam dobar dan i dobrodošlicu. Vi ste dobar prvi put kod na emisiji. jesam prvi put. Zadovoljstvo je moje. Mnogo je pitanja koje bih želeo da vam postavim na početku. Rekao sam da život osoba sa autizmom nije lak. Vi u vašoj praksi se sa tim svakodnevno suočavate. U principu se suočavamo sa autizmom, mada u Zavodu za psihofiziološke poremeće mm -hmm. i govornu patologiju profesor dr. Cvetko Brajović to je, nije toliko često prisutan sam autizam koliko poremeći koji su vrlo slični autizmu, znači iz domena pervazivnih poremećeja, iz domena gde postoji autizam, ali e, može još nešto da se uradi u smislu tretmana mm -hmm. govorno jezičkih poremećaja koji u slučaju autizma mogu da budu takođe jedan ozbiljan problem kod dece. Da. Ja bih volio da na početku evo kažemo čime se vi bavite detaljno. Vi ste osnovani ako se ne veram 71. godine. Mnoga godina prošlo od tada i zaista ja mislim da nema osobe koja ima neku vrstu patologije ovog tipa da nije došla kod vas. Da, ja smatram da vrličan broj ljudi je prošao kroz našu ustanovu da je naša ustanova to je u stvari jedna referentna jedina referentna ustanova za lečenje razvojnih poremećaja uh -huh. kod dece i to vrlo brzo po rođenju i faktički do puberteta do nekih recimo 15-16 godina mi se bavimo svim vrstama poremeća iz domena razvojne patologije kod dece. To su razna sindromska stanja mm -hmm. tipa Downovog sindroma, Angelmanovog, znači sva sindromska stanja, kao i to je iz domena ovog prvog dela mm. psihofizioloških poremećaja, kao i iz govorno-jezičke patologije, što je sadržano i u drugom delu imena naše ustanove. Da. Ono što je važno se kaže jeste da osim tog da kažemo ambulantno polikliničkog dela, vi imate i stacionar. Da, to je jako važno, obzirom da se mi baš po tom stacionaru jako razlikujemo od ustanova sličnog tipa i ustanova koje se možemo reći bave lečenjem slične patologije uh -huh. kao i mi, zapravo više habilitacijom i rehabilitacijom, obzirom da se ovde više radi o stanjima, nego mm -hmm. o bolestima. Da. E sada, ta stanja su često urođena, ako se ne vram. Da, da. U tome i jeste problem. Da. Ja samo autizam naveo kao najavu vašeg gostovanja. Međutim, vi radite i defektološke poremeće, tako, je takođe logopediju. Jeste. Znači, u našoj strukturi čak dominira zdravstveno-saradnička grupa. U zdravstveno-saradničkoj grupi se nalaze stručnjaci iz oblasti logopedije iz oblasti rehabilitacije mentalnih retardacija, znači oligofrenolozi se nalaze i nalazi se iz razredno saredničke grupe jedna vrlo važna grupacija, to su psiholosi. Da. E sada nas zaista u ovom terminu dosta porodica gleda, dosta je dece, dosta je roditelja i nekako kada, treba da vam se jave. To je možda ključno pitanje. Dakle, ako govorimo, na primjer, o nekim logopetskim poremećajima, ne znam, disleksija, mucanje i tako dalje, znate, većina će to negirati i reći da možda njihovo dete je zdravo, da je sve u redu, a u stvari praksa to demantuje. Imate takve iskustva, ja predpostavljam. Pa ja mislim da je roditeljima jako teško priznati da, se, da njihovoj deci nešto nije u redu, uh -huh. da i ponekad se upravo zbog toga kasni. Ja mislim da mi pripadamo ustanovi koja će pružiti odgovarajuću emocionalnu podršku i roditeljima, tako da bih u stvari roditeljima rekla da onog trenutka kada samo posumnjaju da u razvoju njihove dece nešto nije u redu, da slobodno mogu da dođu da se obrate našoj ustanovi i mi ćemo nastojati prvo da diagnostikujemo problem, a ako je problem samo možda u začetku, da preveniramo neka teža oštećenja. Ako je potrebno, odradit ćemo i tretman. A ako je bolest već, nažalost, uznapredovala, možda možemo još da uradimo neki ovaj, habilitacioni i rehabilitacioni uh -huh. tretman. Uh -huh. Da se vratimo na autizam. Savez udruženja osoba sa autizmom, odnosno za pomoć osobama sa autizmom, kaže da oni nemaju registar. Kažu da su se obraćali Ministarstvu zdravlja i da će to biti gotovo kao do 2017.-18. Međutim, evo mi u 19. godini nemamo i dalje taj registar. Pa to su, kako da kažem, odavno se nastojalo da se naprave registri uopšte, ne samo za autizam, mm -hmm. nego i za sve ove poremećaje kojima se bavi i Zavod. Nekako se dosta kasni sa tim. Razlozi su, ne znam kakvi. Da, da pa dobro, neke, oni to obično kažu, administrativne prirode. U shodu sa zakonom o inkluziji, tamo stoji jasno da osobe sa poremećima poput autizma moraju imati svoje asistente u nastavi. Međutim, nastavni kadar, sa druge strane, nije dovoljno obučenja, bih rekao, da se bavi takvom decom. Kako je vaše iskustvo iz prakse? Uopšte su problemi sa inkluzijom i čitava ta problematika u vezi sa decom kojima su potrebni asistenti, uhum. to je uvek jako kompleksna problematika i ne može na prečas da se rešava. Mora uhum. da se čitava zajednica angažuje oko toga i da polako pristupimo tom problemu, jer dugo, dugo su deca bila, ovaj, deca su bila dugo van ustanova u kojoj su i sada i ostala deca i jednostavno niti su se nastavnici navikli na tu decu niti znači nama treba vreme da se svi adaptiramo da se svi prilagodimo da u stvari ta deca treba da budu deo naše svakodnevice. Da. Osim dece o kojima se dosta govori u našem današnjem razgovoru, vi ste ustanova koja daje i podršku i potporu i odraslim ljudima koji imaju ove probleme, takođe govorno-jezičko funkcionisanje im je otežano. Jeste, jeste. Mi smo u stvari jedna od redkih ustanova koja se bavi habilitacijom i rehabilitacijom poremećaja govora posle moždanog udara. Znači, afazije, to je poremećaj govora koji se pojavljuje posle moždanog udara, kada već stanje pacijenta uđe u stabilnu fazu, onda se pacijenti mogu ovaj, poslati mm -hmm. kod nas da se završi u smislu ovaj, ceo tretman, u smislu oporavka od afazije. Da. Kako to izgleda, taj jedan tretman? Dakle, koliko dugo traje generalno taj postupak rehabilitacije? Gledajte, mi ovaj, te pacijente koji imaju probleme sa govorom, na primjer, posle moždanog udara, postoji kod nas tim za afazije i poremeće fluentnosti govora i oni uh, u prvom delu obrate se u ambulanti. Naši stručnjaci procene koliko je daleko dugurao poremećaj i uglavnom najveći broj pacijenata odlazi u naš stacionar koji se nalazi u Lipovici, Ibarski put bez broja i uh, tamo ostaju na tretmanu koji traju otprilike dve nedelje. Uh, kroz te dve nedelje, po, uh, naravno da je tretman intenzivan jer je stacionarni, uh -huh. uh, pacijenti dožive jedan nivo oporavka koji je značajno brži nego kad se pacijenti ovaj prepuste sami sebi. Da. Ko čini, da kažemo, populaciju koja, koja mora da bude u vašem stacionaru? Dakle, koje su to patologije? Uglavnom, u našem stacionaru se nalaze... Naš stacionar je u stvari neka, može se reći, preteča škola roditeljstva. Cilj našeg stacionara jeste da roditelji koji imaju uglavnom značajne poteškoće da se prilagode na to kako se ponašati prema deci koja imaju određene probleme u razvoju, kod kojih je recimo usporen razvoj iz nekog razloga, gde deca u razvoju kaskaju za ostalom decom, kako da se oni prilagode da žive sa tim. Kako da i deci i njima bude lakše. Tako da, u stvari, u stacionar deca odlaze sa svojim pratiocima i kroz taj tretman roditelji takođe učestvuju u tom tretmanu i nekako se uče kako da u svojim porodičnim okolnostima imaju adekvatni pristup svojoj deci i pristup koji će uticati da ta deca uđu u jedan brži, kvalitetni razvoj, odnosno da na izvestan način i to roditeljstvo bude što manje stresno. Vi ste psihijatar. Jeste. Zanima me, šta je najvažnije? Gde je ključ kod roditelja da prihvate da sa njihovim detetom nešto nije u redu? To je vrlo škakljiva tema. Jeste, to je nešto što je jako, jako teško, pogotovo ako su roditelji jako uspešni, ukoliko su zdravi potpuno, oni e, uglavnom smatraju tim svojim projektivnim mm -hmm. mehanizmom da bi i dete trebalo da bude isto takvo. I često imaju očekivanja, pa su čak često i ljuti, zato što se to u stvari nije dogodilo. Mm -hmm. e, negde i roditeljima treba pristupiti u smislu ovaj, e, da ih pripremimo na činjenicu da će borba sa detetom biti duga, i teška i da oni iznutra moraju da se menjaju kao ljudi i da prihvate da problem sa detetom postoji i da ukoliko ga negiramo nećemo ništa rešiti sa tim. A na kraju sigurno mislim da postoji šansa da postanemo i bolji ljudi mm -hmm. ukoliko svoje granice proširimo. Koja je to uključna rečenica na koju oni, da kažemo, padaju po znacima navoda? ja mislim da nema ključne rečenice. Mislim da nema ključne rečenice. Mislim da... Zavisi i od tipa ličnosti, verovatno, karaktera. Jeste. Ako su ovako uspešni, ali kao što ja pričam, uspešni pa su još i ovaj i donekle i sujetni kao ljudi, onda to bude jedan dug i težak put. Postoje ljudi koji od početka prihvate svoju decu sa puno ljubavi i verujte, tada je uspeh Uh, uspeh zagarantovan. Jer ta emocionalna stabilnost koju, rodi, koju roditelj daje detetu, ta podrška, ja ću uvek biti uz tebe, je nešto što je vetar u leđa tom detetu i on garantuje maksimalnu uspešnost retmana, ali uspešnost onoliko dok je moguće. Da. Vaše vrata su otvorena. vi možete da primite tako se one koji su zainteresovani Naravno. na pregled, a kasnije i na te, da kažemo, ove rehabilitacije, odnosno na terapiju. Dakle, uput je potreban ili ne? Kako to ide? Da našim gledalcima pojasnimo. Uput daje pedijatar, uh -huh. uput ide na osnovu našeg sistema Izisa. Uh -huh. Objektivno, dešava nam se da pacijenti ponekad i sami roditelji koji su jeli, roditelji i dece sa tim poremećajima, imaju neki poremećaj, pa oni i sami su na izvestan način ovaj, sa nekim problemom. U tom slučaju mi smo uvek raspoloženi da primimo i bez uputa, Jasne. jer se ljudi jednostavno ponekad ne snalaze, mada je, kažem, uobičajeni način i onaj koji je zakonski način da se ide sistemom izisa. Mhm. Ali nema nikakvih problema, dešava se da primamo i bez uputa. Da. Ja bih volao da se malo dotaknemo sada i donacija koje su i tekako važne i potrebne vaši ustanovi. Vi se nalazite u srcu grada, na Slavi, jeste, tako, preko puta Ruske ambasade, u blizini i Kliničkog centra Srbije jeste. i ovaj, tih velikih, da kažemo, zdravstvenih ustanova. Kako funkcionišete? Jeste održivi? E, e, ja moram da priznam da sam ja ovaj, veoma zadovoljna u ove... Koliko sam, otprilike, skoro sam tri godine na čelu ove uh -huh. ustanove. I jako sam zadovoljna jer sam uspela da najđem na odziv kod nekih ljudi. U ovom periodu smo imali dosta donacija, imali smo dobru saradnju što se tiče finansijske potpore iz Ministarstva zdravlja. Uh -huh. Tako da smo se, mogu da kažem, prilično i mi sami rehabilitovali u tom ovaj, građevinsko-tehničkom smislu. Ovaj, naravno, još mnogo nedostaje. E, uspeli smo da animiramo jedan deo našeg jeli stanovništva. E, e, uspeli smo da sredimo materijalno-tehničku osnovu rada, e, što se tiče samog uređenja i stacionara mm -hmm. i ambulante, ono je u značajnoj meri se poboljšalo. Ove, uspeli smo, mislim, i da promenimo u samom zavodu neku određenu vrstu svesti o načinu na koji postojimo i o načinu na koji ćemo u budućnosti postojati. Šta vam je potrebno sada? E, sada nam je potrebno... Kažite? Ovog trenutka nam je, recimo, značila bi nam, na primjer, u stacionaru da imamo senzornu sobu. To bi nam značilo. Značilo bi nam aparat za neurofeedback, bi nam bio recimo potreban, to je negde uh, moja ideja u smislu tih budućih investicija i ulaganja, i u buduć u, u budućeg nekog stručno metodološkog mm -hmm. rada, aparat za neurofeedback koji bi postavili u ambulantno polikliničkom delu u Kralja Milutina. Uh, to nam je bar što se tiče ovog dela koji se tiče stručnog dela. Naravno da su potrebni još neki građevinski zahvati na objektu u Lipovici mm -hmm. što se tiče krova, koji je nama u vrlo lošem stanju. To je jedan azbesni krov koji je ekološka uh -huh. katastrofa jeli, za sredinu. Nažalost, za vreme bombardovanja taj krov je faktički odleteo uh -huh. i onda je postavljen azbesni krov jer se nije imalo novca u to vreme za više. I, e, mislim da je on nema ni neke termičke karakteristike, a ne samo ove druge koje se tiču toksičnih karakteristika, tako da u stvari bi nam veoma značilo ako bi uspeli da rešimo pitanje krova. Naravno, ja sam imala dobru komunikaciju sa Ministarstvom zdravlja i problem koji uh -huh. nam je veoma, do skoro bio veoma veliki, odnosio se na kotlarnicu. Mi smo, evo sad smo dobili novac za kotlarnicu, tako da su, radovi samo što nisu počeli i u tom smislu smo zadovoljni. Ja sam zadovoljan i zahvalan što ste bili moja gošća danas u emisiji Infoklinika. Ovo je samo početak naše saradnje, nadam se, na bostrano zadovoljstvo. I uvek kada imate nešto zanimljivo, nešto korisno za naše gledalce u vezi zdravlja, naravno mentalnog, govornog i psihofiziološkog, vi ste radovićena gošća kod mene u emisiji. Hvala veliko. Hvala veliko. A mi nastavljamo dalje sa našim današnjim izdanjem Infoklinike. Ona izreka da zdrav čovek ima hiljadu želja, bolestan samo jednu da ozdravi, navodi nas da u momentima narušenog zdravlja pomoć potražimo i u metodama koje nisu deo klasične zapadne medicine, ali iz iskustva drugih ljudi pomažu. Naime, saniranje tegoba u celom telu uz pomoć ručne diagnostike iskusnog terapeuta zvuči malo verovatno, ali sve dok ne probate, kažu oni koji smatraju da su izlečeni. Ja vam kad pređem kričom, ja ću tačno vama reći šta, šta vam fali, gdje vam je problem, ništa vi mi ne morate kažete, apsolutno ništa. U nekoliko reči ovako svoju metodu diagnostike opisuje Predrag Knežević, čovek koji više od 20 godina, na izgled blagim prelaskom preko kičme, može da otkrije šta sa vašim organizmom i pojedinačnim organima nije u redu. Meni je sve šta vas boli, koliko dugo da vas boli, godi, koliko godina, tu uopće ne igra nikakvu ulogu. Jer imate migrenu ili problema sa crevima, sa prostatom, bilo šta. Za 20 minuta vi ste bezbolni. U radu koristi prirodne pokrete. Za četiri do pet tretmana tvrdi naručene funkcije organa vraća u normalan tok rada. Logiku njegove metode opisuje ovako. A špinalni živac, na primjer, kada vam ode pršnje van i diskom stisne živac, znači taj organ nema više svoj protok krvi, ne može da dobije krv i ne može da radi kako treba, tako i ostade. I čim se on vrati nazad, vama bol nestaje odmah ukoliko nemate sistem da celo, celo telo praktično namestite od zgloba do zgloba, odnosno od kolena, stopala, karlice pa dalje na kakičmenom stubu, vi ste praktično samo rešili simptom, odnosno jedan deo tela. Iako će oni koji zagovaraju isključivo prednosti klasične medicine, ovakve metode i rezultate svrstati u moć sugestije. Predrag Knežević, koji trenutno radi u Abu Dabiju, svoje umeće vidi na svoj način. Prvo je to je nadranjost od Boga, to se ne može naučiti. Ako vam, dragi Bog, daj e, taj osjećaj, onda to možete da radite. A to je metoda Knežević, to je moja metoda. Nemanja Velikić, Televizija Pink. Eto. A povod dom obeležavanja Svetskog dana zdravlja u nedelju 7. aprila od 17. časova u atriumu Big Fashion Shopping Centra na Karaburmi biće organizovan prvi edukativni panel na temu alergije, kako ih sprečiti i lečiti, na kome će se i pojaviti i učestovati i naravno davati savete profesora dr. Tatjana Radosavljević, ona je pulmolog, i dr. Veroslava Stanković, nutricionista. U prvom delu programa imaće prisutni priliku da od dr. Rado Savljević saznaju više o alergijama i njihovom adekvatnom lečenju i tretiranju, dok će nakon toga nutricionistkinja dr. Kastanković savjetovati na koje namirnice treba da se posebno obrati pažnja kada je ova tema u pitanju. U drugom delu programa posetioci će imati priliku i jedan na jedan da popričaju sa lekarima i da se posavetuju u vezi sa njihovim konkretnim zdravstvenim slučajem. Čitava manifestacija organizuje se Ovoga puta premijerno u okviru novog serijala Big zdravlja koji će svakog meseca edukovati posetioce o različitim zdravstvenim temama, a organizaciji, šoping centra i naravno emisije Infoklinika. Dobro ste došli svi, dakle vidimo se i družimo u nedelju 7. od 17. časova. Ovi mi završavamo 210. izdanje emisije Infoklinika. Nadam se da ste i ove nedelje čuli dosta korisnih saveta. A ako vas nešto zanima, a mi nismo to obradili, evo načina kako nam možete pisati. Putem pošte vidite već adresu, zatim putem naše e-mail adrese ili putem naše zvanične Facebook stranice Infoklinika. U nadi da ćemo se ponovo družiti za sedam dana u ime celokupne, zdrave i vesele ekipe. Ja vas pozdravljam i naravno želim da budete zdravi uz naš pozdrav. Zdravi bili. Do gledanja.